Ko je slikao? Ti jesi? Odi ti, hoćeš vertikalno. Aj, imam sve na mi. Evo, dajte mi jednu mrvicu tamo da volim Ajde. sad imam... Ljudi moji, Kako si bez dobro, da. Dobro, sad ću praviti. Odi ti zamijeni njega na svijetlu, može? Oni moraju biti mutne, ne moraju biti. Ne moraju biti da, mutne. oni su mutni jer Da, je a ovo te još prošli mira. Uvijek sam čuo, Čekaj, evo. zakaj meni mi ćeš... A ti moraš biti izvan. Da. Izvan. Može. Može? Ti ukinula to. Je. Uopće da je novi. Meni. Znači, kad je duga ekspozicija, treba mu vremena. Pa Karolina glava gdje? Nema Ima jedna glava i to ne. Ajmo dalje, ko nije, idemo dalje, ajde da to završimo. Ajde, ko nije? Ajmo, zaberi si žrtvu. Ko će, ko nije, evo. Ja ću. Ko će drugi? Aha, sad je mutno, tako. Znači, rekao sam ti se dioptrija podešava, za vas da znate. Nemoj slušat profesora. Ja ti niš ne vidi. Pazi, a to je zanimljivo. Mutno skroz, kao Da. Ma nema veze, ajde, ako izoštri samo onu crvenu točku i Bogu hvala. može. Može, ali još bih htio vidjeti. A ja nisam Nisi ovdje. Nisi okino. Pardon. Nisi.